Ovaj sad ispred njega. Mi došli, moje poštovanje. I meni je puno srca što ste došli moj dom. Dobro nam došli, predsjedniče. Uvijek. Dobar dan. Dobar dan. Srećna slava, šta se kaže? Hvala. Srećna slava. Drago mi večer. Drago mi je da vas vidim. Srećna slava. Dobro večer. Dobro večer. Bolje vas našao. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer, poštovanje. Izvolite. Dosta napravili mene. Moja majka spremi i to je to. A onda se opet Topčiće kaže. Bog nam daje sve lepo napred u kući. Kako ste, gospodine Topčiće? Bravo. Slušam da služim svima. Hvala. Predivno.